Reality zvezda, ajde da vidimo, učesnica šoua, blogerka, jao, sve sami naučnici. Trendseterka. Ajde da vidim tebe. Kaže, doručkovala sam hamburger, pa sam pokvarila stomak. Jao, što nisi poslala sliku stolice pa da zadaš trend da se svi trujemo? Čini, da vidim ovu. Da li ličim na Gretu Garbo? Ličiš sreće na gorgonzolu tako buđava. Jao, Bože, nanana. Jao, na ovome fejsu sve sami smarači. Bebo, evo, hvala Bogu da si došao. Imam svašta da ti pričam. Mama, molim te, nemoj ništa da mi pričaš. Cijelog dana slušam stranke kako mi blebeću u autu. Svako mora da mi kaže tačno razlog zbog čega ide tamo gde ga vozim. Veruj mi, mozak su mi isprali kičma, Bebo. Blago tebi, sine, ti bar, eto tako, okružen si ljudima. A ja po ceo dan sedim ovde zatočena kao ova... Snežana u zamku. Snežana ima patuljke, mama, ova, uspavana je veda, ona je zatočena. Bez obzira. Pa šta hoćeš da se menjam? Ali ti da voziš taksi, a ja ću da sedim ovde i da smišljam način kako da te maltretiram kad dođeš posle. Neću te maltretirati, hoću samo malo da pričam. Mama, ajme izmasiraj me, molim te, ovde, ali duš cele kičme me boli. O čemu hoćeš da pričam? Pusti se tako, aj tako. Pa bilo čemu, bebo. Ja nisam ni sa kim ceo dan reč progovorila, vidiš, jezik prosto, kao da mi je atrofirao. Meni je mozak atrofirao, jedva čekam da se istuširam pa da legne. A s kim ću ja da pričam, spusti se. Nemo, s kim god hoćeš, Roso, sa mnom nemoj moliti. Pa bebo, ja bi pričala sa bilo kim, ali ovde nema nikog, sami smo ti i ja. Pa izmisli nekog, pa razgovarajte, ne znam šta ti kažem. Vidiš? Tamo uopšte nije loša ideja. Spremio beba po fezne, ili ti prženice, ili prženice. Malene u jajima, njami, njami, mami, mami. Alo, mama! Na, nemoj da zezeš, ne mogu da verujem. Čekaj, i ti imaš sina bebu? O, Bože, Bože, kakva koincidencija. Nego znaš šta, ja sam od ovog mogu već davno digla ruke. Ajde, Boga. Nema ni ženu, ni decu, ni neki ozbiljan posao. Klasičan gubitnik, eto. Samo sam ne ostala. Roso, s kim to pričaš? Pričam sa Borkom, ne smetaj. Koji Borko, nema unutra nikog. A, bebo, nije lepo da mi upadaš kad imam gosta. U sred smo razgovora. Pa ti se pričaš samo sa sobom. Pričam sa Borkom. Dobro, pravit ću se da ništa nisam ni video ni čuo. Idemo da doručkujemo, spremio sam prženice, aj. Jel vidiš ti, molim te, jel vidiš... Bože me, prosti, vaša žena je potpuno tuturuto. Ajde, Borko, izvoli. Sad ću da te upoznam. Sa bebom, izvoli. Ajde, slobodno se smesti. Bebo, pomeri stolicu. Što? Pa za Borka pomeri stolicu. Izvini, Borko, molim te. Ajde, sedi. Tako, ovo je moj beba o kome sam ti pričala. Kaži mi, jel voliš ti pofezne? Beba ih je pravio, znaš što, njegove su uvek masne, ne ume drugčije. Ali dobro sad mi ne možemo da biramo, jel tako? Nego, pa, bebo, gde je treći tanjir? Za koga, bre? Za Borka, nemoj da me blamiraš pred gostima. Nemoj ti mene da zavitlavaš ovde, nego uzmi i jedi ove prženice i ne zazaj. Neću dok ne doneseš treći tanjir.
Ali možda Borko hoće nešto drugo da mu skuvam, pošto vidim ne voli pofezne. A šta kažeš, Borko, hoćeš nešto drugo? Hm? Šta kaže, bogat? A neće da te deranžira. On je jako fin. E, da. Znaš, vidi se, fini gospodin. Ne obraćaj pažnju, molim te, on je jako posesivan, beba. Jo, on bi hteo, znaš, majku samo za sebe. Tipičan Edipov kompleks. Prvo gost. Hoće da uzima ovaj crko kod gladi? Nije on ovaj, on je za tebe Čika Borko. Čika Borko, hoćeš da uzmeš prženicu ili šta da radimo? Borko, hoćeš ja? Hoćeš ja da ti stavim na tanjir? I šta kaže bogati? Kaže, neće da me deranžira. Pa evo, ja ću da mu stavim. Ne, ne, ne. Ja ću, ja insistiram. Borko, tako, izvoli. Polako, bebo, pa neće ti niko ukrasti hranu. Da, kako je ovaj zinu ovde, možda mi sve pojede. Vidi, neće moći danas da ti kuvam ručak, kupit ću ti giros. Ali Borko je vegetarijanac, jel tako, da? Mama, prestani to da radiš, plašiš me ozbiljno. Slušaj, zar ti ne kasniš na posao? Reci mi, ćeš ti ovako ceo dan ovako pričati. Bebo, molim te, pojedi to što pre i kreni na posao. Ja se uzbuđujem zato što ti već kasniš. A Borko i ja, mi ćemo malo igrati tablića, a posle ćemo igrati Čoveče, ne ljuti se. Jel' tako, Borko? O kako će ovaj da ti igra, nema ruke? Ima. Grlili smo se, ako baš moraš sve da znaš. Ne, to je klasičan sindrom usamljeničke psihoze izazvane strahom od konstantnog zapostavljanja. Milentije, mama je doživjela strahovitu traumu koja se manifestuje halucinacijama i unutrašnjim glasovima. Milentije, za to si ti kriv. Ja? Sam znao da će ovako da se zaruži. Jesi li pozvao doktora? Evo, ti si dao dijagnozu, koja je terapija? Za početak, napustit ćeš svoj posao, u potpunosti ćeš da se posvetiš mami, za nju je sada to najvažnije. Kako ću da se izdržavam, čoveče? Milenti, 1000 puta sam ti, brate, rekao, novac nije problem. Ma 1000 puta sam ja tebe pitao da mi daš pare, pa nikad nemaš kod sebe ili kažeš idem do bankomata i nikad se ne vratiš. Ko je to? Doktor Pocković. Izvolite, izvolite. Ej, to ja treba da budem ovde. Ovde, ovde, ja sam vas zvao. Da. A ko me je zvao? Ja sam vas zvao. Da, ja kao da sam već bio... Pa jeste, bili ste, ja sam vas već par puta zvao zbog majke. A ja ne znam šta vi imate sa mojom pokojnom majkom. Ma ne sa vašom, sa mojom majkom Rozalijom, znate nju? Da! Gospodje Rozalija, to... da. Evo, vidite, sad znam. Znam tačno tako je. Tako je. Gospodja Rozalija. A šta je njoj? Ima veliki problem, doktore. Ona ima neki sindrom i ona priča sa nevidljivim čovekom. Kolega, poštovanje. Oho! Vaš brat je već stigao. Znači, stvar je... dogurala do kraja, već onako, mislim, stvar je vrlo ozbiljna. Dobar dan, Miroslave. Ja sam Miša. A šta, Piša, a? O, nije valjda stvar dogurala do pelena. Nije, ne Piša, nego on se zove... Nebitno, ne možete li vi da odete samo da porazgovarate sa njom? Naravno, kako da... Ne tamo, gde ćeš tamo? Ne tamo, tamo pa u sobu, pa desno. Tamo pa u sobu. Ovamo. U sobu. Dobro. Pardon. Koga to treba da pregleda? Roza, vidjet ćete. Samo uđite na vrata i prepoznat ćete definitivno. Naravno. Vidjet ćete, eto. Desno! De. E, sad samo pravo! Da. Šta je? Ti nisi normalan, ne? Si mogu da ćeš nekog normalnijeg doktora? Ona samo hoće sa njim da priča. On je vajde neki prijatelj od tate. I se ne sjećam da je od tatin prijatelj. Od njenog tate prijatelj. Ti normalan, jedi mu... pokupi mu pijavice, jedi ono pijavice da nam leči roso pijavicama, bro.
Dobro, kolega, doktore, šta je u pitanju? Opekotine prvog stepena. Kakve opekotine, doktore? Ti si to meni prećutao? A ne, ne, pardon. To je bilo juče, znate, kod onog pekara sam bi... Šta je sa mamom? Pa počelo je. Možete me vodite u porodilište. Ti si ovo doveo da leči moju mati? Šta je sa Rosom, doktore? Sad ste bili kod nje. Sad ste od nje izašli. Sad. Da. Da, to je tačno. Sad sam izašlo. Pozdravio sam se. I to je tako. Molim vas, doktore, hoćete li nam reći šta je s našom majkom? Sa Rozalijom? Mama Rozalije, da. Da, divna. Divna žena, znate. Samo šta ćete? Starost. Aha. Usamljenost. Šta možemo učiniti za nju? Pa da joj nabavite družbenicu. Šta da joj nađemo? Pazite, vaša majka, društveno biće, ona ima mnogo prijatelja, znate. Četiri, pet stotina. Ja ne znam kako da... Vidite, svi njeni prijatelji su, kako da vam kažem, u telefonu. I ne izlaze iz telefona uopšte. Da, oni i pišu telefonom i slikaju telefonom, znate. Ima raznih slika, znate. Ima i nekih baš onako... Kažite. Seksi slika. Da. Gospodin misli na Facebook. Na Facebook? Ali ima i neki Stengram, tako nekako. Hteo da kaže... Instagram. Sad vidite u čemu je stvar. Vaša majka stalno bulji u taj Facebook ili Instagram, ne znam kako se zove, vidite. Tamo ima puno divnih ljudi, ali... Ironija. Niko joj ne prilazi. Gore je od Zvonka i Emanuele. Pa šta će, i ona se prilagođava. Svi bulji u te telefone, pa bulji i ona. Šta da radi? A zašto nisi ograničio internet? Zato što sam i ja nov u ovome, čoveče, ne znam ni ja šta rade. Znate šta, ja sada idem. Dobro. Naravno. Kolega, doktore, hvala vam, do neba vam hvala, kolega. Izvinite, molim vas, kako smo mi kolege? Profesor Miša Popović, doktor, hirurg, plastični hirurg. Aha, ali ja sam lekar, znate, ja lečim ljude. Vidjeti njega. Da ti ga zavuče, doktor, ne bi nija bolje. Evo ovde, doco. Brat, ja bi da krenem. Nećeš da vidiš majku? Ne, kako? Ne, neću da je uznemiravam. Saberi se, uzbilji se, nađi tu, kako već rekao tvoj gospodin lekar, tu družbenicu. Ali to će da košta? Pa naravno da će da košta, mora da košta, treba da košta. A ko će to da plati? Plati ti! Naravno da ću ja da platim, pa platit ću ja, pa ja ću sve da učinim za svoju mati. Jel imaš neke para, dinara nemam? Sutra, nemam sada, trenutno sutra će biti, znači očekujem sutra samo da... Da odiš za bankomat? Ne, očekujem sutra uplatu, samo da mi uplate sutra jedan priliv i bit će sve u redu, platit ću ti. Koga ja njoj da nađem? Pazi bre, Božo, malo je. Jo, izvini, care, molim te, došao mi je ortak, aj zvaću te. Vašu. Sedi. Pa te si pristalo, kako si. Ali, eto, ništa, pa ide, onda da, ono, sve smo se dogovorili, vi samo treba da se družite, da budete drugarice, i ništa, ja sve plaćam na kraju dana. A reci, ne moram da je kupa, majke. Ne, ništa, ona sve sama radi, ništa, nemojte da brinete ništa. Dobro. Meni je najbitnije da ona ne sazna da ja vama plaćam za to što se vi družite. Jeli, a doći te pitam nešto, što ti meni persiraš? Pa, zbog profesionalnosti ugovora. Da, ali
I mi bi trebali gradimo neki odnos, znaš, ono, između nas. Mislim da Rosa ne primeti da pravimo neki deal. Ne, samo opušteno. Pa da, moramo da budemo relax. Pa nas dvoje smo totalno chill. Da. Hoćeš da dođeš da ti pokažem moju mandalu? Hoće? Vidi moju mandalicu. Znaš kako mi je mandalica? Eto tako. Znači sve smo se dogovorili. Vidi, samo te pitam, ako Rosica bude htjela da je nešto kupimo, ono, hoće Roki nešto. To ja plaćam, ništa nemojte da brinete. Oni rec. Ništa. Srce moje. Što bude lepo. Mnogo lepo. Eto tako, dobro. Pa ništa. Ajde. Eto, ništa. Vidimo se. Ćao. Ćao. Božo, care, ajde. Zdravo. Božo, dolazi možda. Ništa, Božo, vidimo se. Prijatno. Ništa. Ajde, Božo, radi. Au, bre, brate, malo. Vidi ga. Peršun, ak. Tako. Sad. Kao slučajno si naišlo sve na to. Ma nabrini, ništa se. Ne. Ajde, Borko, ajde, ti si na potezu. Ja, mama, vidi ko je došao. Vidi me. A vi ste? Mama, bosa! Došla te vidi. Što ona ima mene da gleda? Pa to si se ti tako namrtila, šta ti je? Pa jesi tražila da imaš društvo. A bejbo, ja mogu sama sebi da biram društvo. Slušaj, ja moram da idem sada. Imam obaveza, moram na posao, a vi malo tu porazgovarajte. Rosa, pa ja imam pakleni plan za nas dve. Ja sam došla da nas dve blejmo u fulu. Ma nisam ja ovca da blejm. Slučaj, ne bre, Rosa, ovaj tvoj kad bude otišao. Možemo radimo šta hoćemo. Ja imam moto. Brr, ljuta mašina! 220 ide! Ja? Hoćeš da me provozaš? Jok ti ćeš. Bau! Ja žurim odoh na posao. Ajde, bebo, požuri da me zakasniš. Ajde. Ćao. Šta kažeš? Samo vidi, pogledaj se na što ličiš. Pa nemaš tako da mora ti sredim imidž. Ja imam dola još jednu kacigu. Ajde! Božo! Care! Vidi koga si, tamo sedi, fino lezi. Vidi koga sam ti dovela, tu fino lezi, stavi glavu. Tako. Kad sam ti dovela ortakinju, bre, luda konstrujaska, da je uradimo jednu... Tetku da mi uradiš sve ovoga. Tetku! Ovde. Ako može da leptir? Hadi leptir, bre, moja ortakinja. A će da boli? Te da boli, Roki, bre, pa moj Bože, ko Paganini radi. Neće da, aj. Radi leptira. Jao! Jao, brate, nema! Jao! Role! Pa vidi ga poleteo, je! Jao! Pa znaš kakav je! Jao! Leptirić! A je gotovo? Znače, leptiriću, šareni! Boso, kako je ispalo? Čekaj da vidim. Premek delo je. Care, carski. Vau! Božo. Ja ću ih zludim od ove žene. Ja ulim! Jo, zdravo! Pa gde ste vi 10 puta se vas zvala? Pa nismo čule, bile smo na motoru! Na motoru?! Zašto ti nas ispituješ, bre? Super smo se provele i bilo nam je fair. Kako nam je bilo? Savršeno, šta ima za večeru? E, vidi, Rosa je bila ko sunce, ko lutka. Nego, kaži mi, molim te, ko je bre taj Borko? Veruj mi, ne želiš da znaš. Hajde, molim te, pezari. Pa mama, pa pusti prvo gošću da počne. Izvini, boso, izvini, molim te, ali gladna sam ko vuk. Pusti ženu da jede, bre, šta ti je? A šta, ništa niste jela u gradu? Jesmo. Bile smo
U restoranu. Opa, u restoranu. Fast food neki ništa posebno, Roso, tako? Bosa i ja se sjajno družimo. A znaš šta? Borko sam otkačio, da ispod djubre prema meni, hm? Što je taj Borko neko govno? Mm. Da, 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 jeste. Doći će nama bosa opet, odlično. Ne, nego šta ću? Dobra, šta ste još radile? Zanima me. Mi smo bile još... To je naša mala tajna. Bosa, dogovor je bio da nema tajni. Kakav dogovor? Ništa, mama, ništa. Ti to kad pojedeš, ti ćeš da ideš da spavaš. A ćeš ti da spavaš kod nas? Neće da spava, ona će doći ujutru pre nego što ja odem na posao opet. A otkud znaš da će tada doći? Javlja mi se, ja sam beli mag inače. Ajde, pojedi to pa ideš da spavaš. Hoću, ali ako bosa, pođe sa mnom da me ušuška. Neću da beba, vidite to važu. Te si rekla, te rekla. A ti ništa. To je lepo. Ja vas nešto gledam i o gladnih. Daj malo da... Nemoj ti da, uzmi sipaj sebi. A da mačnem? Ne možeš tu, uzmi sebi sipaj. Jo, znaš kako je zaspala, ko beba, za 4 sekunde. Uzela ono će benci, onako pa ga skupila, dućka, dućka, dućka. Hvala ti puno. Čest, odlično su. Na čemu? Ti platim ja. Ovako smo se dogovorili. Dobro, čekaj, imam ja ovde spisak za dodatne troškove. Ovo što smo se dogovorili, se dogovorili. Jes, jes. Au, šta je ovo, bre? Pa to je sve ona tražila. Ručak 5000 dinara, pa zar nisi rekla da ste bili u fast foodu? Pa znaš koliko su nam brzo doneli klopu, fast food, sama ti reč kaže. Gorivo 2000. A ti znaš da motor ide na benzin, jesi čuo za to? Oće ti majka ide pešice, sram te bilo, bole je noge, bravo jedno. O, ovako neće moći. Kako misliš neće moći? Oćeš ti ja daži za lekove i za lekari, za terapije? Tvoja stara, evo, ću ja da platim. U red, ja ću da dam. Na uživanje, na radost. Na veselje, na to ću da platim. Ne, ne, ostatak će Miša da plati. Ko je Miša? Rosin stari sin. Alo, Mijajlo, pa nisi došao da mi daš pare za ženu koja se družila sa Rosom? Pa ima mora, mora da dam još za dodatne troškove. Gde si, donesem ih sad. U kafanu, da ja dođem. E pa da znaš da hoću. Pakuj si, idem u kafanu. Na pičence. Ne, nego da ti Miša plati. Mnogo si, vrma, se opustiš malo napet. Treba malo na pićence da odemo se opustiš. No, ne, nemoj, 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 molim te! Čakaj, beba! Sinoć vokta, to je da su... Bio si super, dok ti oprošten. Bos. Znači, ja sam bio sa njom. I preživeo sam. Hvala ti, Bure. Imao sam sreće. Oh. Rosu, neće ti bosa doći, nego da se vrtiš tu ko kuće. Ne razumem, rekla je da će doći. Zaboravi, neće. Ima ona pametnija posla nego tebe voda po Beogradu tuda. Što si ti promuko? I zašto nisi na poslu? Ne pitaj me ništa, pevao sam u kafari. Glava mi je kod da me neko manje budario, a uzeo sam slobodan dan. Otkud to? Pa da bude malo sa tobom. Ali ja hoću bosu. Ona mene svugde vodi. Rosu, zaboravi na bosu. Pa neću, planirale smo da idemo u bioskop, pa onda da idemo u neki novi restoran i u shopping centar i da se vozimo motorom. Jeste, ćeš tu mene da izigravaš pomestalog Maksa u shoppingu o mom trošku. Ne, nije istina. Znaš ti koliko je bosa velikodušna? A i puna je kao brod. Jes malo morgen, to sve ja plaćam. Nije. Ona je sve platila. Kad smo bile, ja sam za večeru naručila biftek i neko ekstra crno vino. Staro 12 godina. Ja sam ga platio. Ti? Ja. I to u naturi.
Iju? Ona i ja smo se dogovorili da ona bude tvoj drug, ali za pare, razumeš? A ti si nja platio da se druži sa mnom? Pa kako da ne plati kad si počela da pričaš ni sa kim? E, pa da znaš da me nikad niko u životu nije toliko ponizio. Pa to ti je doktor prepisao. E, pa ja sam se istetovirala. Roso, pa šta si to uradila, Roso? Ne možeš tako nešto, nisi meni to rekla, Roso. Nemoj da vičeš na mene. Pa kako već, kad nisi mi to rekla, Roso? Roso, Roso, Roso. Bebo, prvo gost. Hoće li da uzima ovo i ja sam gladan? Prš. Ali dobro sad mi ne možemo da biramo, jel' tako? Nego, pa, bebo, gde je treći tanjir? Za koga? Borko je oborio prozor. Hajmo. Što si bez obraza? Ajde, uradio. Ajde, uradio. Ne da mi kako, ja vidim nije. A onda ulazi kao da ništa nije bilo. Aha, jesi primetio? Dosta.